Dakle, kao i ranije, možemo da kažemo da Srbi gotovo ništa ne znaju o Rusiji, da i dalje žive pod propagandom iz komunističkog doba, da imaju predilekcije, da pojma nemaju o Rusiji, da ne znaju kako je ovde i tako dalje. Ljudi misle da su ovde nekakvi ljudi mašine, nekakvi robovi i tako dalje, što je sve naravno zapadna rđava propaganda, jel? I kad smo kod propagande, mogli bismo da kažemo i sledeće, a to je da propaganda nije uvek samo negativna. Negativnu propagandu isključivo provodi Zapad, jer uvek je on provodio samo negativnu propagandu. Međutim, iz nekog vremena postoji značenje propagande koja je u stvari ubijanje protivnika živom istinom. I ono što mi ovde pokazujemo i govorimo, to je živa istina o tome što nas okružuje. Nije nikakav ideal u pitanju, niti bilo šta slično, nego prosto lepota u kojoj se može živeti i način na koji se može živeti. Treba reći da, za razliku od svih naših razmišljanja o Rusiji i o Rusima, ovde prevlađuje jedna tradicija koja je započeta negde u 17. veku, otprilike 18. kada je Kirilevski pitao, odnosno govorio o takozvanom integralnom znanju, o znanju koje se je potpuno drugačije zapravo od zapadnjačkog znanja koje bismo mogli da označimo kao ekspertsko znanje ili kao fahidiotizam, jel? Ovde je, dakle, integralno znanje u tome da ljudi spajaju svo znanje ljudsko i ne odvajaju etiku od znanja da bi bili eksperti u nečemu, nego spajaju. To je u stvari nešto slično što su oni u sebi prepoznali nezavisno od nas i našeg svetosavlja koje je takvo isto tako integrativno, koje je spajajuće, a ne razdvajajuće u nekakve cevčice znanja i koje ne mogu ništa da nam objasne i da znaju samo po neku crtu, kao neki medicinari, onako koji su stručnjaci ne za srce, nego za samo jednu bolest nekog srca ili nešto slično. Uopšte, izgleda danas kod nas nedostaje ljudima srce. Najgore je što im nedostaje i želja za znanjem. Ovde, međutim, vlada na potpuno drugačija predstava i o znanju, i o etici i tako dalje. Kod nas, to jest, kod nas je nekako pod uticajem Zapada došlo do toga da odvajamo samo znanje i etiku jedno od drugog i da znanje držimo kao nešto sasvim tehničko, jel? A etiku opet kao nešto što je gotovo idealističko i tako dalje. Vidimo da, baš kao što se sada Srbi vraćaju pomalo tom integralnom znanju, računajući da etika, moral i tako dalje, nisu ništa drugo nego i samo znanje i da je znanje ne samo ovo prosto, tehničko, matematičko, medicinsko i tako dalje, ekonomsko ili bilo kakvo, nego da znanje mora da bude potpuno jedno znanje. I ovde možemo da nađemo mnogo primera za to. Ne samo da je Kirilevski tada o tom napisao, pisali su mnogi. Jedan dobar ekonomista se ispostavio izvanredan hemičar, njega zovu Mendeljev, i napravio je periodni sistem elemenata. A opet, jedan hemičar je postao veliki filozof i radi se o Vernadskomu, koji, ako se setimo prošlih emisija, je zapravo doneo veliku teoriju prirode i veliku teoriju zemlje i uopšte bavio se i moralom i sličnim stvarima, potpuno izašavši iz polja biologije, na primjer, ili nekakve hemije ili geologije i tako da, i tome slično. Znači, ono što je nama potrebno da bismo shvatili sebe i da bi nam bilo bolje, to je da budemo bolji. A to znači okrenuti se tom integralnom znanju, znači uključivši u njega mnoge i razne oblasti koje sumiraju celokupno ljudsko mišljenje, a ne samo nekakve pojedinačne stvari koje su zapravo kad se uzme dosadne. Sećam se da sam nekada sreo u Zavodu za fiziku u Zemunu dva Rusa
koja su, šta god vi kažete, pokušavala to da opišu diferencijalnim jednačinama, jel? Da bi posle to integralili, pa onda doveli do nekakvog razumevanja koje bi bilo, jel da, i logičko i matematičko i da bude šire. Međutim, matematika, kao što je poznato, ne može to sama da uradi i zato je naučnicima potrebno da se bave drugim pristupom nego što rade to na takozvanom zapadu, odnosno u Vavilonu, jel? Taj zapad gleda svoju smrt u napred, ne samo da ovi nama poznati američki kritičari nešto kritikuju sad zapad, pa poneki i primećuju da im nedostaje to integralno znanje, nego je tužno prosto gledati ih, čak i ako su na pravilno orijentisani, kako bi se reklo, jel? Nedostaje im upravo to znanje i dalje su oni pod bivšim uticajem i propagandom ovih, znači, recimo Richard Wolff, jedan od tih ekonomista, jel? Koji i sam ne razume mnoge pojmove, pa ne shvata ni šta je to državni terorizam, pa misli da je to vlast koja teroriše svoj narod, a u stvari državni terorizam je pojmovno da jedna država teroriše drugu. Tada je u pitanju državni terorizam. Kao i kad je u pitanju pojam državnog kapitalizma. Recimo, ne razume da je državni kapitalizam to da se naša država ili jedna država ponaša kao kapitalist u odnosu na sve druge, to jest gleda da za sebe uzme najbolje, a ne kao što on razume da to u stvari su nekakve državne investicije koje ne znam ovo, pa se onda deli na privatne investicije, državne investicije u kome su i privatne investicije zapravo prodrle u državne, to jest državne su korumpirane, pa onda zapravo pomažu tim privatnicima da dođu do nečega što zapravo uopšte ne zaslužuju. I opet kažem, prekrasno je živeti u lepoti, a Rusi su oni koji veoma cene lepotu. Rusi su i oni koji veoma cene etiku. Iako ponekada kroz njih probija, ali to je uvek ličnostna, pojedinačna samovolja. To prevazilaze samo najveći, jel, kao što je Vladimir Putin, na primjer, u ovom času. Jel. Neki ljudi bi rekli da je sve to bla bla, ali to naprosto nije tako. Svi ti ljudi koji bi tako govorili, oni su zapravo zavedeni onom istom propagandom, počev od druga Tita na ovamo i druga Slobe i svih drugova koji su nam govorili, ne, Rusija to je ovo, ono, a dok Amerikanci primećuju da ovde sve radi 24/7, da radi vojna industrija tako, da radi i građevina tako, recimo, ovih dana je predsednik vlade, Mišustin, pokrenuo pokret obnavljanja njihovih malih gradova, koji se nalaze svuda po Rusiji. To je prekrasno i lepo. Vidimo da, dakle, u Rusiji se ne izdvaja samo za rat, nego da naprotiv, Rusija ima dovoljno snage da sama sebe razvija pod svim okolnostima, da, evo danas je bio dan pomorskih snaga, koje su mirno i prekrasno provele paradu u Sankt Peterburgu i ne samo u Sankt Peterburgu, nego i u Kronštatu i drugim mestima koje se nalaze na severu. I vidimo da se niko nije usudio da bilo kakav dron baci. Bacili su dronove nekakve na takozvani Moskva City, koji je verovatno gađan iz čiste ljubomore, pošto je u pitanju, kažu na zapadu, elita, jel da? Mislim, možda i jeste, ali finansijska elita, iako su oni mislili da će tu da nađu, da će tu da gađaju nekakav informativni štab ruske armije ili ne znam šta, to je naravno potpuna greška. Baš kao kad nas Hrvati, Šiptari, pa i ovi naši drugosrbijanci užasno mrze i raznorazni šestokolonaši, petokolonaši i ostali, to nas zapravo integriše, pa upravo sličan efekt se događa u Rusiji, samo na mnogo višem nivou. Što više Ukrajinci gađaju privatne
zgrade, ne bili bilo šta oštetili na bilo kakav način naškodili Rusima i sebi proveli malo propagande, pa evo vidimo da današnji Bild se sav raduje što je pogođeno nešto u Moskva Cityju, jela, to su zapravo dva stana, ništa više od toga. Prosto, propaganda koja se ovde sprovodi je naprosto delimično kao i naš put, put istine, i vrlo liči na hrišćanstvo. Ti zapravo svog protivnika ubijaš čistom istinom. Ta istina se više ili manje u savremenom svetu zapada ne vidi, jer je kod njih sve toliko brzo, i upravo zato je brzo da se ne bi videlo, jel da, pa laž na laž ide i onda nikakav demanti više nema smisla i tako dalje. Ali evo, ako neko može da zamisli da postoji zemlja u kojoj se voli lepota. Lepota života, odnos prema prirodi, odnos prema umetnosti, odnos prema ljudima. Baš kao i srpski nacionalizam, za koji ja tvrdim da se može iskazati u jednoj rečenici, a to je da je svaki čovek čovek, tako i ruski nacionalizam isto to tvrdi. Moram da kažem da ono što je zajedničko u oba dva nacionalizma, to je da oni liče na hrišćanstvo, to jest da je za Hrista svaki čovek čovek, odnosno za hrišćane, i to je sasvim savremena misao koja još uvek traje. Dakle, ja nisam od onih koji će da se klanjaju pred svima i da nešto kritički, da ništa ne kritički ne primećuju, ali je zaista dirljivo do koje mere se ovde vodi računa, ne samo o načinu života, ne samo o odnosu prema prirodi ili svemu, nego je to prosto karakter ovog naroda. Kad bi zapadnjaci znali koliko Rusi vole prirodu, stideli bi se sami sebe. Istina je naravno da i ovde ljudi vole svoje automobile koje zagađuju vazduh, ali ne vole pušače, i da je to licemerje i terorisanje manjine. Ali dobra ga je sa pušačima i sa vozačima takođe. Bilo kako bilo, jedina prava zemlja koja može da nam bude oslonac u našoj budućnosti, to je Rusija isključivo. Baš kao i ovi Afrikanci koji su došli kod njih, a došlo je 53 nacije, to je prosto, došli su 53 nacije. To je prosto komično koliko su ti ljudi bili oduševljeni svim onim što smo videli. Kad kažem komično, ne želim da kažem ništa loše o tome, ali je bilo zaista zanimljivo koliko su ljudi iz Afrike reagovali na prijateljstvo koje ruski narod pokazuje prema njima, i pokazuje ga ne samo danas, nego ga je pokazivao i dok je postojao Sovjetski savez. I, kako da kažemo, vidimo da se sprema intervencija na Niger, pa će verovatno i tu braća da pomognu nekom narodu, a možda i nama jednog dana, pošto je potpuno besmislena politika daljeg ulagivanja Evropskoj uniji, ili barem još neko vreme moramo da sačekamo do tog momenta. Ovde je, dakle, način života malo drugačiji nego kod nas, jer su Rusi ipak drugi narod, iako smo braća, ali je prihvatljiv. I ovde se lako prilagodimo i odnosu prema radu, znači treba raditi, i odnosu prema ljubavi, i odnosu prema životu uopšte, i odnosu prema politici, ako hoćemo. I kao što vidimo, za razliku od Srbije, gde su mnogi ljudi takozvano apolitični, ne znajući pritom da je to bila njihova poslednja odluka, ovde vidimo da je sve više ljudi politično i da se zanimaju za zajedničke stvari, kako bi to rekao Aristotel. Međuvremenom, svaka propaganda koja govori nešto rđavo o ovoj zemlji, to je samo propaganda. Ja opet kažem, propaganda koja je u rđavom smislu reči, u smislu kome smo nekada već u ovom programu objašnjavali da je to propaganda koja računa sa destrukcijom jezika.
i dijaloga pre svega, jel da? To je propaganda gde ide tuk na luk i kad god vi kažete neku istinu, ja vama udarim neku drugu istinu koju se samo svrstavamo umesto da bilo šta mislimo. Mi moramo da se stanemo i da promislimo o sebi, bez obzira kakva je situacija. Ne da skidamo, da uništavamo državu, nego da sednemo i svaki za sebe da promisli, jer ako ćemo pravo po ovoj ideji nacionalizma koji govori da je svaki čovjek čovjek, svaki čovjek ima odgovornost prema tome da promisli o sebi samom kao i o drugima, ne da bude naprosto zadovoljan da on ima neko svoje mišljenje, pri čemu je to mišljenje obično diktirano društvenim mrežama, nego da zaista promisli o stvarima koje su pred njim. To se odnosi ne samo na mlade, nego naprotiv, na nas koji smo dosta stariji i koji bismo trebali da imamo nekakvo iskustvo života, a ostajemo tvrdoglavi, inadžije i slično. Dakle, vrlo važno da se kurtališemo od jedne takvog poimanja ličnosti koje zapravo dolazi se kao zapadni uticaj od 48. godine prošlog veka, kada smo mi zapravo prihvatili taj model i način života, jel? Kao što reče onaj stari vic kome putuje automobilom Nixon, Brežnjev i drug Tito, jel? Zvani faraon. I dolaze na jednu, pa ne raskrsnicu, ali na neko dvoputje. I pita onda vozač, kaže, jel te, kaže, a kuda da vozim? Pa kaže, Nixon, idi desno. Vozač kaže, dobro, ali tu upada Brežnjev i kaže, ne, nikako desno, idi levo, jel? I sada vozač siroma, ne znajući šta će da radi, kaže, pa dobro, druže, Tito, recite vi kuda da idemo, desno ili levo? On kaže, a Tito mu odgovara, kaže, dajte žmigavac na levo, idite desno. Nekako tako je taj zlikovac i vodio tu našu sirotu zemlju. Uopšte, odnos prema celoj tradiciji je potpuno drugačiji. Dok se mi ovde u Srbiji svađamo da li smo levičari, desničari, što inače više danas nema smisla nikakvog, da li smo za ravnopravnost ili smo za ne znam šta, da li smo hrišćani ili smo za neku drugu vrstu jednakosti, ovde toga nema. Ovde se ljudi bore za svoj život i znaju da su svi ljudi ljudi. To je nešto što je od presudnog značaja i to je ono što šokira i Amerikance i druge zapadnjake, do koje mere je u stanju da se zemlja mobiliše, da vodi rat protiv NATO pakta i da usput sebe beskrajno razvija. Zato su tako ljubomorni, zato tako kukaju, zato se tako raduju kada pogode dva stana u Moskva Cityju, sve dok im Medvedev ili ovaj drugi komandant, zaboravio sam kako se zove, ne objasni da je jedan Posejdon dovoljan za Veliku Britaniju, da će da podigne radioaktivni talas od visine 500 metara i da uništi potpuno Britaniju i da tamo više neće biti života. Neka se čuvaju toga i neka misle o tome stalno, jedan je dovoljan. Naravno, ludaci koji vladaju svetom u obliku zelene internacionale ili ovoga što glupi teoretičari zavere govore o nekakvim Švabovima i drugim ostalim Herarijima. Znamo mi da su to pojedinci, nije to problem, u tome se sastoji čitava stvar, da zapravo jedna oligarhija vlada zapadnim svetom. I upravo zato ta oligarhija po dobrom starom sistemu o tome da te napadam za ono što ja činim, govori o ruskim oligarsima. A šta je, molim vas, Zuckerberg? A šta je Bill Gates? A šta su ovi? Pa oni su ta oligarhija. I ima ih dovoljno. I u Americi je to provedeno jedna čitava mala klasa. Dakle, oni istih 1% protiv kojih su protestovali 2011. u Sjedinjenim državama, to je taj isti 1% koji se zapravo sa svojim porodicama pravi do jedno 3-4 miliona i to je to. I onda 3-4 miliona vlada čitavim Sjedinjenim državama i živi u iluziji da će da vlada čitavim svetom. Žive u svojim besmislenim snovima. Svet je potpuno drugačiji i svet se menja. Ono sve što treba učiniti, to je sada ne ležati ni na kakvim lovorikama i ne zamišljati da je
stvar naprosto gotova, nego se moramo dalje boriti za taj neki novi svet. Čak i ovi naši, vidim, prenose neka vesti s jednog sajta koji se odazove Zgljad ili Pogled, na primer. Visaž bi odgovarao po francuski. Pa kažu, evo, kaže, dogovaraju se Putin i Xi Jinping da kako će da ustroje nova pravila tako da oni vladaju svetom. Uopšte nije o tome reč. Oni ljudi hoće dramatično da naprave drugačiji poredak u svetu, poredak nekakve pravde. Tako da svako poštuje svakoga, baš kao što bismo trebali i mi u svojoj mikrookolini jedan drugog da poštujemo. Ja sam imao iskustvo da upoznam dosta Rusa i neki od njih su naravno bili u Srbiji. Jedna od stvari koje su kritički rekli o nama, to je da se uzajamno ne poštujemo. To je jako važno za nas same, da jedni druge uzajamno poštujemo. Ne na papiru, ne kao dobro ti imaš ovo mišljenje, ja imam ovo drugo mišljenje, nego upravo razgovarati o mišljenjima i u mišljenjima uvažavati argumente. Sve ono što je, dakle, proterano sa tim jezičkim terorizmom kada je to i François Lyotard nazvao prosto raskolom. Znači, to je uvek dovođenje do te crte da te napadam za ono što ja radim, jer imaš onda duplo veći logički put da pokažeš ono što je istina. To su stvari koje su vezane za takozvane medije, ali mediji ovde dalje postupaju kao što je postupala ruska država i za vreme cara, i za vreme komunista, i u vreme Putina. Jel da jedino ne u vreme Jelcina, a to je da u svoje protivnike uništavaš teškom istinom. I ta radost kad se upozna prijatelj koji se poštuje, može da se vidi u pozdravu, recimo, između Vladimira Putina i predsednika Burkine Faso ili ovoga koji je, dakle, šef Afričke, kako se zove, Afričke konferencije, jel? Tako da gledamo u sebe, volimo sebe tako što volimo druge naše, ali nemojmo da budemo ovce, makar Hristove ovce. Ne treba da budemo ovce nikako i da ne znamo šta nam se radi. Slažem se ja da mnogima treba oprostiti subspecie eternitatis ili pod vidom večnosti, ako to neko više voli po srpski. Ali ne možemo da opraštamo tek tako zato što ćemo da oprostimo i na taj način da zaboravimo ono što nam se dešavalo i što će nam se desiti opet ukoliko ne budemo znali o tome šta nam se desilo i nešto preduzeli povodom toga. Kao što rekoh ranije, trebalo je Hrvate kazniti odmah 45. Samo što smo i tada popustili, jel da, to jest takozvani srpski komunisti nisu bili baš neki Srbi, jel? Pa su brže bolje gledali da sve zaborave, da svaku Ural Niluku naprave i tome slično. Neću više o nama, Srbi, putujte u Rusiju, gledajte sa svih strana i vidjet ćete našu budućnost. Sve najbolje.